Cara, pizza por lá de novo. Ali to što radim da bude kvalitetno i takav je princip života. Ja sam sa njom potpuno zadovoljan, što sam vam rekao preko telefona što sam čuo s vama, da sam zadovoljan, a sad na primjeru koju imamo sada pred mojim i vašim očima je dokaz koliko je ona za ovakve površine jako dobra, korisna, potrebna. Ja bih svakome ko ima mogućnosti da ima vodu na nekoj dubini od do 8 metara, da to kupi, pošto nije velika investicija, ali je korist jako dobro. A mislim da svaki čovjek ono što radi teži da tome ima uspjeh. A za ovo što ovo radi s ovom pumpom, to radi zaista je uspjeh.